Sa mnom na terenu posle ubedljive pobede Partizana od 3-0 najefikasniji igrač utakmice Luka Tadić. Luka, dobroveče. Pre svega čestitke na ubedljivoj pobedi. Recite mi kakvi su vaši utisci? Dobroveče. Utisci su izvanredni, naravno. Igrali smo protiv jako iskusne ekipe, tako da je to zahtevalo izuzetna požrtvovanja večeras i veliku potrošnju. Vi ste novi od ove sezone u ekipi Partizana. Recite mi kakav je osjećaj igrati za Partizan i kakva su očekivanja za predostojuću sezonu? Pa da krenemo od poslednjeg. Očekivanja su naravno uvek najviša. Tek je početak sezone, ekipa treba da se ukomponuje. Koliko vidim, do sad ide nam dobro, tako da očekujemo samo dobro. Mislite da je veliki broj novih igrača u Partizanu nekako mana i da ekipa nije još uvek uspela da nađe taj sklad i da se ukomponuje? Da li vam treba još vremena ili mislite da ste postigli to i da ste spremni za novu sezonu? Sigurno smo spremni, nismo ni u prednosti ni u zaostatku odnosu na ostale ekipe, ali svi momci su vrhunski profesionalci, tako da neće biti problema. Vrhunski profesionalci i ljudi na prvo mesto, tako da neće biti problema da sve to ide glatko. Hvala vam puno, ja vam želim puno sreće i sve uspehe u predostojećoj sezoni. Hvala. Sa mnom je i Dušan Petrović. Dušane, čestitke na pobedi. Kakvi su vaši utisci iz ove utakmice? Hvala, dobroveče. Utisci su naravno izvanredni, lepo smo igrali. Prva dva seta smo malo kasnije, odnosno loše krenuli, ali naravno evo u trećem setu smo dokazali koliko vredimo i kakvu igru treba da igramo od samog početka. Vaši servisi u trećem setu su bili, možemo da kažemo, i ključni da se Partizan odvoji i napravi tu ključnu prednost koja je i na kraju dovela do pobede. Kako vam to izgleda? Pa naravno, vežbalo se od početka ovih priprema, tako da naravno uvijek sam zadovoljan. Može s početka ovo pitanje, molim vas, ne znam šta da kažem. Nema veze. Vi ste tu u Partizanu već par sezona i navikli ste se i na rad ekipe i na trenera Janića, a sada je tu dosta novih i iskusnijih igrača. Kako vam je rad sa njima i da li možete dosta da naučite od njih? Naravno, najviše može da se nauči od Novice Bjelice, koji je ovde najiskusniji, najstariji igrač. On je isto srednji bloker, igra istu poziciju kao ja, tako da on je ovde već drugu sezonu. Tako da sam zove, da kažem, dve godine mnogo naučio, a i još učim. Sledeće nedelje gostovanje u prvom kolu protiv ekipe koja se sada vratila u Superligu. Šta očekujete od susreta sledeće nedelje? Naravno, pobedu. Uvijek očekujemo pobedu, ništa manje od toga. Da li će Partizan ove sezone uspeti da se revanšira ekipi Vojvodine i stigne do finala i ove godine možda i osvoji Superligu? Naravno. Prvo Super kup, a onda titula. Da, tako imat ćemo već utorak priliku da im se revanširate. Ja vam želim svu sreću i sve najbolje u predstojećoj sezoni. Hvala. Sa mnom na terenu još jedan igrač Partizana, Stefan Janković. Stefane, dobroveče, čestitke na pobedi. Kakvi su tvoji utisci iz večerašnje utakmice? Hvala na čestitkama. Mislim da smo mogli dosta bolje. Da smo ta prva dva seta bili onako malo opušteni, bili, da kažem, u fazonu, ma dobit ćemo, ali mislim da je trebalo dosta agresivnije da uđemo. Treći set je onaj pokazatelj kako je trebalo izgledaju i prva dva. Kakve su ambicije Partizana za predostojuću sezonu? Kako se radilo na pripremama i na kojim aspektima ste najviše radili? Pa velike ambicije. Stvarno imamo do sad možda i jednu od najboljih ekipa u ligi, pored Vojvodine, Kragujevca. Najviše smo radili nekako, da kažem, na tom bloku. Stvarno smo dominantni u tom bloku i radili smo najviše na svemu. I želimo da u svakom segmentu budemo dobri i najbolji. Prošle godine trofej kupa ušao je vitrine Partizana, trofej Superlige za malo je ispao Partizanu. Ove godine da li će se to promeniti? Da li ćemo imati trofej Superlige? Ove godine idemo na sve. Na sve, znači sve trofeje što možemo, pokušat ćemo da osvojimo. Jer opet ponavljam, stvarno imamo lijepu ekipu i ne vidim razlog zašto ne bi mogli osvojiti sve moguće. Hvala lijepo, puno čestitka i puno sreće za narednu sezonu. Hvala Stefane, prijatno.